Ćao svima! Hajde, ti. Zdravo svima! Ja. Ćao svima i dobrodošli u naš novi video. Ja sam Nenad. Ja sam Zija. I mi smo Mrzim to da Nenad i Zija. govorimo. To je tako cool, seksi, aaa! Svi se uglavnom kao meni čude, bukvalno kad dođe u škole drugarici stavim mi maskaru. I svi kao ono, what the fuck, ili bilo kad. Ali ljudi, youtuberi snimaju make-up challenge, no hands, kako se ono, not my arms, kako već, da. I skroz je normalno skinut ću to posle minute, znači ono, sad ću vam kažem šta radimo. Ovo sam napravio kao uvod, radimo boys trying girls products. Znači muškarci probavaju ženske proizvode. I sad je Sija spremila meni neke proizvode. Da. Ako niste glasali, Glasite za nas za Barbecue Fest jer se glasanje završava u nedelju. u nedelju, to je za 3 dana, ili 2. Zavisi kad izađe ovaj video. Ili večeras možda čak. Nemoj večera, sutra, petak. Dole, link. Znači glasite, ja sam mnogo plašim, imate kad lupa, meni odrno mi se zalupa. Dobro, ja sam ovdje stavila stvari za Nenada, malo su čudne. Mislim, meni su čak. Ne trebam. Tako da, ajde počnemo nečega lakšeg. A šta je ovo? Nemoj mi reći je to turbija za nokte, nešto tako. Ajde, šta misliš? Pa turbija za nokte. Jest. Kako znaš? A što držiš to tako? Što se jako bojim ovog zvuka i ja recimo nokte i onda meni to jako teško pada. Bože me sačuva, idemo. Pa tam bio sam, Čekaj, tražim još nešto išao sam ovako. po sestru skoro u salon za nokte i ona je tu počela radi, ja sam stresao, zašto ja ne mogu da slušam to? Ajde, rekao lako. Brate, šta je ovo? Liči na kafu. Čemu ovo služi? Može čekaj za kosu. Nema na kosu, pa nije čekaj za kosu! Ali moram da isprobam ja taj produkt, šta je to? Pa nemoj da ga isprobavaš. Moram, pa to je poenta videa. Pa nemoj, Šta joj! je to? Aj, razmisli prvo malo, nemoj da ga isprobavaš, molim te. Dobro, ja to ne koristim. Šta je to? Ajde, šta misliš, brate? Niću ja ti kažem. Šalim se, šta je to? Šta je? Pa rad, nije da ti ja kažem šta je. Pa nešto za lice. Jeste. Šta? Dobro, ja to ne koristim, pa ću ti Šta upravo. je to? Pa nešto za lice. A šta? A šta misliš? A ne znam. Ko ne znam reći ću. Pa kako se zove, brate, to što držiš? Četka! Ma stvarno, brate, ja mislila maskara. A to je ono s onog sajta što moramo hol da radimo. Pa brati, ja ovo moram da isprobam, to je poenta videa, znaš. Idi uzmi puder. Pravi se uzmi bebe krem na puder kad uzmeš. Dobro, idemo, čekaj, ne znam još nešto lako. Ajde ovo. Ali evo ti još dva čisto. Ovo je za kosu. Puder možda malo. Ovo je za kosu. Kako znaš? Zašto mi liči na ono što se zakači onako, pa se kao uvija kosa ili šta se već radi. Krenuo sam da kažem ovo finger. Ovo znaš šta je, ali insistirala je neka osoba da... Šta? Idemo u WC da isprobamo ovo. Ajde otvori. Aj prvo ga otvori, pa nemaš zatvorenog da ga stavljaš, brate. Čak znaš i kako se zove? Brate, ti znaš više ženskih stvari nego ja. Ko je ovo insistirao? Mama. To je teta Miro! Ne znam ti. Nisi nekad koristila tampon? Nisam s*** još uvek, znaš. Ne moraš to ti ako imaš menstruaciju da uđeš u vodu. Pa dobro, ne mogu kad će mi probit, brate, moram da ga... Daj mi jače. Šta se desi ako ti tampon uđe u usta? A kako žene to otvaraju? Daj da ja vidim, hoću ja da saznam. Možda se nešto vrti i tako pišu streljice neke. Čekaj, pa izvadi konac. Oh my god! Šta je ovo? Meni je ova reakcija jedva, Ovo izgleda kao ono morsko, brate, ono ili kao... Pa stavi roz. Sad kontam zašto postoji ovaj konac sa kojim se zaglavi da izvuku. Aj stavi u nos. Idemo dalje. Koliko još ima? Još 3 stvari. Halo, ogrlica. Ovo. Drži. Tampon je za Nemoj mene. čitati, mislim ne može... Reći šta je ovo? Ne. Znam šta je ovo. Ne. Za kosu. Da. Znam. Nemoj! Kako znaš? To moja sestra i mama koriste. To je gel za kosu, brate! To je gel, ja rekao to je ono... To nije gel, to je ono, brate, ono... Silikon. Daj mi ruku. Šta se sa tim desi? Mnogo je masno, brate, gledaj. I to na kosu ide. Da.
I bude ti masna. Ne, nego to kad se ispeglaš i da je razmažena. Znam, pa to moja sestra koristi. Moja sestra kao neko ulje. A on i zna, zato što ima sestru. Snežana, brate! Imam dve sestre. Za ovo. Dve sestre, bože, imam sestru i mamu. Malo debeli, ali ovo može biti tanko. Brate, ovo je Figaro. Nisam mislila da ćeš imati... Ovo može biti gore i tanko. A, čekaj, sad ću izprobati. Zaplašila, brate! A vi, brate? Šalim se, ovo je Figaro, okej, sjebra ko vada ovo dura. Stani. Moraš svako da pereš kosu. Vidiš da ti ima vas. Če rasperem. Ovo ima kabel, ali ovo ne pogađa šta je, nego pogađa šta je ovo. Brate, brijač. Pa kako znaš? Pa nije to brijač. To neću, depilator. Da, ali To kako ti neću znaš? isprobati. Nisam ja to nikad probala. Ne, brate, ima da vrištim ako probam to. A moraš, brate. A moraš. Znaš kako to ovako. Ali ne moraš, stvarno možeš probati, brate. Ako ćemo sve, probavaš sve. On se tako tresi, ja ne smijem ovo. Si radila nekad ovo? Pa vidi kakvi su nožići, ovo ne smijem. Ajde, brate. Ne smijem, Anastasija. Aj, moram da ubližim taj deo. Ne smijem. Ajde. Ne smijem, ne smijem. A mene, to ti je tankica, samo da pipneš. Ne smijem, Anastasija, otići će mi ruka. Moraš da pipneš, ajde. Ajde, Nenade, brate, to ti je sekunda. Ne radi to! Nije više u fokusu, verovatno. Sačekaj. Možemo nekako sporije? Ne, to je najsporije. Pipni mi dlanove, pipni mi dlanove. Ne smijem, plašim se i ja, brate, čini se ti, mokre su ti ruke. Znaš kako su mi mokre ruke, koliko se boji. Ajde. Čekaj, ovako ću da mogu da ga pustim da padne. Ne, prvo tepem da mi izbrije, brate. Snimaš! Čekaj da ubližim. Ajde. Mami! Ne smem više, ne smem gotovo. Jel nisam? Jebem ti se. Nadam se neće. Imam još jedno nešto, ti dao šta je ovo? To ti je poklopac od tampona, glupačo. Nadam se vam se dopao ovaj video. Ako želite da vidite Ziju kako isprobava muške, znači ako želite da to vidite, ovaj video neka dođe do 3000 lajkova i onda snimamo to. I subscribe-ite se na naš kanal da dođemo do 40.000 i idemo. Imamo 38, jel? To je to, da. Ćao!